Ćuti igra, jebem ga, iznesi ga u duel, iznesi ga. Ja ne mogu da shvatim. Ne možeš ti kad klub nema upravu, tu nema ništa. To je na mišiće i oca. To ću ja da otkažem. Vidjet ćeš, ubrzo nisam tu. Najbrže, najhitnije što može, da ne bude prestanišći da ode rasturiće klub. A beži. Mene igraš be, ne sme da kaže trska be, trska. Eno, gledaj šta igraš, gledaj Filip. Nema rešenja, au! Zdravo! Šta ima ti da mu pričaš? A školovan igra. Evo, gleda. A ove baš slamane pola moram da vičem, da i napumpavam, da igra, da...